Gradska opština Medijana uputila je krajem avgusta poziv penzionerima sa niskim primanjima da o trošku opštine provedu nedelju dana u Banji Topilo. Javilo se ukupno 56 penzionera sa primanjima od 4,5 do 20.000 dinara. U dve grupe oni su proveli prijatne trenutke družeći se sa prijateljima. Lepo je i provodimo se tu pored reke, dođemo uveče, prošetamo i tako. Mnogo lepo društvo, prvo društvo jer sam ja bila usamljena i tako mnogo lepo. Sve je lepo, malo smo se osvežili, nasmejali i tako. Uveče posedimo malo, posmejemo se, dođe konobar, on nam priča viceve, mi se smejemo tako. U nastojanju da uvek bude na usluzi svojim sugrađanima, gradska opština Medijana posebnu pažnju posvećuje marginalizovanim grupama. Ljudi u trećem dobu zaslužuju i više od ovoga, kaže predsjednik gradske opštine Dragoslav Ćirković. Mi smo hteli da tu vrstu starosti zaobiđemo na ovaj način, time što smo odabrali ove likove koji su u zlatnom dobu svog postojanja, ljudi koji su iza sebe ostavili milion lepih stvari. I nema razloga da sad u tom njihovom trećem dobu neko se ne seti i kaže hvala vam za sve ono što ste uradili, hvala vam što ste izrodili decu, hvala vam što ste sijaset stvari napravili na kojima sad mi kao dolazeća generacija uživamo, a na kraju krajeva ko to na svetu ko se rodio ne čezne da dođe u to zlatno doba. Banja Topilo nalazi se na oko 25 km od Niša u živopisnoj dolini Topličke reke. Relativno nova i mala srpska banja otkrivena je slučajno, ali se vest o njenoj lekovitosti brzo proširila. Čist vazduh, zdravo okruženje i dobro društvo prijaju svakome, a posebno našim najstarijim sugrađanima kojima je ovaj odmor puno značio.